Dobro veče. Da li se čujemo? Dobrodošli na naš webinar koji smo nazvali Trska na vetru i on se bavi pojmom rezilijentnosti, odnosno našu sposobnošću da se nosimo sa životnim teškoćama. Ovo je posle, evo, tačno godinu dana ponovo u organizaciji Centra za stručno usavršavanje u Leskovcu. Odlučili smo da nastavimo našu akciju koja se zove Veče mentalnog zdravlja i ove aktivnosti, tribine i predavanja, webinari sad u ovo vreme sa izmenjenim uslovima ćemo raditi u saradnji sa njima. Ja ću najaviti moje sebe i večerašnje i moje večerašnje kolege sagovornike. Pre svega Valentinu, koja je psiholog i sertifikovani gestalt terapeut, takođe i voditelj Balint grupa za prosvetne radnike i za psihologi i lekare. Sa nama je trebalo da bude i Ivana Stevanović, koja je, se takođe bavi psihoterapijom, pored toga je i ona je po zanimanju diplomirana medicinska sestra i u školi ima predaje u medicinskoj školi i ima zvanje pedagoškog savjetnika, međutim, među vremenu se ona razbolela i zbog zdravstvenih razloga nije u mogućnosti da večeras da se uključi i da bude sa nama. Međutim, s obzirom da u organizaciji Centra za stručno usavršavanje regionalnog u Nišu ćemo mi ovaj webinar održati ponovo u ponedeljak, računamo na to da se ona oporavi do tad i onda ću ja kasnije i njen deo postaviti na YouTube, tako da nećete ostati uskraćeni i za njen deo webinara. I takođe sa nama je večer Miljan Kocanović, teolog i veroučitelj u osnovnoj školi Uštelj Tasa. Ja sam Stevan Stanojević, po osnovnom obrazovanju diplomirani psiholog, takođe master pedagog, bavim se kognitivno-bihevioralnom psihoterapijom i zastupnik sam Centra Psihonega, koji takođe u saradnji sa Centrom za stručno usavršavanje u Nišu i Leskovcu je odgovoran za organizaciju cele ove serije tribina i edukacije. Sa nama možete, ja bih vas zamolio da mutirate svoje mikrofone kako bismo se čuli bolje, a sa nama možete komunicirati na nekoliko načina. Znači, možete podići ruku, kao što vidim sad, ne znam da li je slučajno ovde jedna podignuta ruka sad kod gospođe Slobodanke. Možete podići ruku da se javite za reč, možete sa strane na čatu napisati da želite nešto da pitate ili prokomentarišete, pa ćemo vam mi dati reč. Ako želite da ostanete anonimni, nekome od nas možete sa strane takođe u čatu lično poslati poruku sa svojim pitanjem. Reč ću prvo dati koleginici Valentini. Valentina, da li si tu? Hvala, Stevane. Dobro, jesam, jel me čujete? Da, imam samo jedno kratko pitanje, izvini. Ako imaš prezentaciju, da ti uključim ovaj... Ne, okay. Bez. Onda, to je to. Važi, hvala. Se čujemo, čujemo se. Da, čuješ se. Čuje. Dobroveče, još jednom sa moje strane. Moje ime je Valentina Nikolić. Kao što je kolega Stevan rekao, ja sam psiholog i geštal psihoterapeut. Kada smo razmišljali o temi, o sledećoj temi, kao što Steva reče, ovo je u okviru ciklusa Veče mentalnog zdravlja. Ja ne znam koliko sam stručnjak za rezilijentnost, ali nekako mi je pala na pamet ovaj, ta tema, zato što smo mesecima unazad ovaj, i sami znate, dešavale se velike promene. Ja sam trenutno zajedno sa kolegom Stevanom u Centru Psihonega i kroz jedan projekat smo puno radili sa klijentima kojima je bila potrebna podrška u ovom stresnim i u ovim stresnim situacijama, u izolaciji,
prevenciji, u borbi sa COVID-om i tako dalje. Takođe sam i na mestu nastavnika psihologije i tu su se desile velike promene, što se nastave, verujem da i vi svi to odlično znate, ove velike promene u izvođenju nastave, prelazak na tu takozvanu online nastavu i svašta nešto sa čim smo trebali da se suočimo i prilagodimo, što i ove rezilijentnosti kaže. Kolega Stevan je dao interesantan naziv Trska na vetru. Ja sam danas, kad sam se vraćala s posla, radeći s učenicima, razmišljala o tom nazivu i evo danas možemo baš o tome, odnosno kakve smo mi to trske i kakvi nas sve vetrovi ovih dana duvaju. I evo, meni je pripala čast da nekako napravim jedan kratki uvod i da kasnije dam reč kolegama, a naravno da ostane vremena i za vaša pitanja. I ja bih nekako voljela da ovo ne bude samo neka klasična teorija, nego da se eto bavimo jednim interaktivnim radom i da čujemo i vas, odnosno da pre svega vi čujete nešto od nas, a onda da nekako zajedno kroz interakciju, kroz neka pitanja i odgovore dođemo do nekih zaključaka, odnosno do onoga što je današnja tema. Razmišljajući o rezilijentnosti, odnosno ja bih možda počela onim što sam nedavno, ne nedavno, nego kad sam počela da se bavim malo i tom temom, pročitala, odnosno saznala da postoji jedna drevna tehnika u Japanu koja se zove Kintsugi, gde majstori u stvari lepe te polomljene predmete, odnosno posude, koje su napukle ili polomljene i koje ističu te polomljene delove tako što ih lepe nekim zlatnim prahom, pa tako negde i ova naša, odnosno naša, i ova rezilijentnost je takva, odnosno bave baveći se, odnosno otkrivajući rezilijentnost i baveći se ljudima koji su prošli neke stresne i krizne situacije, izdigli se iz tih situacija i nekako su tim zlatnim u stvari mitima lepili svoje traume i lepili svoje ožiljke koji su vidljivi i koji kazuju, odnosno pokazuju sam život. Što se same rezilijentnosti tiče, meni je privukla pažnju, odnosno koleginice koje su 2011. godine osnovali prvi neki centar rezilijentnosti. Jedna od njih je u stvari moja učiteljica, geštalt psihoterapeut i danas koleginica, Jelena Želesko-Đorić, i sa njom, nažalost, nije više sa nama, Žana Borisavljević. Znači, njih dve su osnovale taj prvi centar rezilijentnosti i održali veliki broj seminara. Možda je neko od vas i prošao neki seminar, neku obuku koju su one držale vezano za prosvetne, odnosno koje su bile u katalogu za stručno usavršavanje prosvetnih radnika. A sama rezilijentnost je u stvari sposobnost da se prilagodimo nekim novonastalim situacijama, uprkos stresnim situacijama koje se dešavaju. Evo, ja bih kratko malo o stresu. U stresu je u stvari ta neka prirodna pojava koja se desi, odnosno koja nam pomaže da se u stvari nosimo sa tim, da se prilagodimo i da se nosimo sa tim neočekivanim i novim situacijama. Neki simptomi koji ukazuju na stres mogu da budu kognitivni, emocionalni, fizički i interpersonalni. Kad su u pitanju emocionalni simptomi stresa, to bi bio bes, ljutnja, stid, povlačenje. Kada su u pitanju kognitivni simptomi, to je neka zbunjenost, neka neodlučnost, neki flashbackovi, neke iracionalne misli. Kada su u pitanju neki fizički simptomi, to bi bili bolovi, poremećaj u spavanju, poremećaj ishrani, umor, veliki premor. Kada su u pitanju ti interpersonalni simptomi, neki od njih bi možda bili
previše traženje pažnje, nepoverenje, odbacivanje, pa čak i neko agresivno ponašanje. I u borbi sa stresom imamo neke faktore koji mogu da nam pomažu ili da nam odmažu. To su neki, znači, rizični i protektivni faktori. Kada je u pitanju stres i borba sa stresom, odnosno faktori koji odmažu, odnosno pomažu borbu sa stresom. I kroz sve neke sfere kroz koje prođemo, uvek se javljaju ti neki pomažući ili odmažući faktori, i kroz porodicu, i kroz obrazovanje, i kroz tu neku društvenu sredinu, i kroz neke životne događaje. Protektivni faktori u porodici jesu kad je porodica zdrava, kad dete ima podršku svoje porodice. Rizični faktori jesu kad je disfunkcionalna porodica, kad je dete zanemareno, čak i fizički i psihički zlostavljeno. To su, znači, rizični faktori da se kasnije teže ta osoba nosi sa stresom. Kada su u pitanju neki društveni protektivni faktori, da je društvena sredina, počevši od same škole i obrazovanja i fakulteta, da se osoba prilagodi, da ima dobar uspeh u školi, na fakultetu, da je društvo ne odbacuje, dok sve ono što je suprotno jesu rizični faktori, pa i neke životne situacije kao pomažući faktori mogu da budu upoznavanje bliske osobe, dobro zaposlenje, preseljenje u drugi grad koji će biti pozitivan podstrek, dok su ovi rizični faktori gubitak neke bliske osobe, nužno preseljenje, gubitak možda krova nad glavom usled nekog požara ili poplave, i sve su to rizični faktori koji otežavaju kasnije borbu sa stresom i u stvari to rezilijentno ponašanje, odnosno mogućnost adaptacije, kao što je sama neka definicija kaže da na kraju rezilijentnosti jeste sposobnost prilagođavanja novonastalim situacijama uprkos nekim rizičnim, odnosno stresnim situacijama. I ono što je nekako možda i pitanje za nas, odnosno to neko izgaranje na poslu, koje takođe se dešava usled nekih stresnih situacija i previše posla. Malo pre je kolega Stevan pitao da li imam prezentaciju. Ja sam samo htela jednu tabelu, ali nisam sigurna koliko sam je dobro odradila i prenela u vidu prezentacije. Ali ono što bi vam sad na kraju rekla vezano za to izgaranje na poslu i kako da organizujemo svoje vreme, jeste da napravimo jednu šemu koju stvari nekako nam i dao i Stephen Covey, koji je podelio sve ono što radimo u toku dana ili u toku nedelje ili u toku meseca, da stavimo u četiri grupe, odnosno ono što nam je urgentno i važno s jedne strane, s druge strane ono što je urgentno a manje važno, važno a nije urgentno, i na kraju imamo ono što nije urgentno i nije važno. I ako sve ono što radimo uvek bude na onoj strani, odnosno u tabeli gde je sve urgentno i sve važno, onda dolazi do tog preopterećenja, odnosno do stresne situacije, do izgaranja, zato što ne stižemo sve i preopterećeni smo poslom. A sa druge strane, ako nam je više obaveza na onoj strani gde je sve nevažno i nije urgentno, onda trošimo previše vremena, odlutamo negde, ne završimo posao kako treba, i opet se javlja
neka vrsta izgaranja, odnosno stresa. Tako da, da bi najbolje bilo da sve ono što radimo nekako stavimo u ovu, u ove okvire, u ovu tabelu, i kad krenemo sa poslom da vidimo šta su nam prioriteti, odnosno šta je urgentno, šta je važno, odnosno šta je manje važno. Eto, ja sam nekako htela da napravim ovaj uvod i mislila sam da je dovoljno za početak. Ako imate neko pitanje iz ovog dela, sad ili ćemo to možda na kraju, da sad kolega Stevan može da nastavi dalje. Hvala na ovom bogatom i odličnom uvodu. Ja umeđu vremenu, dok ti pričaš o ovoj tabeli, ja znam da i ja imam negde, pa sam pokušao da je nađem, ali nisam uspeo. Ako nekog interesuje, znači mogu da se potrudim da nađem ovu tabelu o kojoj je Valentina pričala, ovu gde delite obaveze na, onako kako najlakše zapamtite na našem jeziku, je na hitno i bitno. Ja ću vam pustiti sad moju prezentaciju. Ja sam negde u poslednjem momentu dodao malo više sadržaja kako bi pokrio i taj deo nedostatak zbog odsustva Ivane usled zdravstvenih razloga. Ali takođe ću se truditi da to bude što brže, što sažetije, jer ovo je zaista jako široka i jako bitna tema, tako da očekujemo vaša pitanja i nadamo se da će webinar kasnije prerasti u jedan interaktivni događaj. Neka mi neko kaže ako slučajno ne vidite prezentaciju, neka mi se javi. Ja sam uključio tako da bi trebalo da vidite. Okej. Okay. Ta ideja uopšte o nazivu webinara potiče od jedne jako stare pripovetke koja se u različitim oblicima javlja i u različitim kulturama. Neka njena pisana verzija na koju sam ja naišao je iz 5. veka na latinskom, a smatra se da je još starija verzija na grčkom. O hrastu i ovoj trski, gde dolazi do simbolične, metaforične ove prepirke između njih, gde hrast tvrdi da je njegov stav mudriji, taj gde se on postojano opire naletima vetra, što reče koleginica Valentina, nas vetrovi sad ne jedan, nego duvaju, i to ne sada, nego nekako duže vreme već sa više strana. Dok trska je tvrdila da je njen pristup mudriji, i onda je vetar, slušajući to, pojačao svoj intenzitet najjače što može i zapravo je uspio da slomi hrast, ali nije trsku koja se vešto prilagođavala toj situaciji, tim okolnostima. I nekako od uvek je, kad smo već kod tih priča i pripovetki, od uvek je centralna tema nekako većine bajki i priča bila ta gde neko uprkos životnim, različitim životnim teškoćama na kraju nekako uspe da sebi obezbedi taj srećan kraj kojim se priča ili bajka završava. Ja sam ovde dao samo ovako nasumično primere Pepeljuge, Ružnog Pačeta i Biberčeta. I to, negde ta sposobnost da se istraje u tim teškim okolnostima, to je ono zapravo o čemu mi večeras pričamo. I to je jako široka priča. Ovaj seminar može bez prestanka danima da traje, kad se to sve razgrana. Ja sam rekao, trudit ćemo se da budemo što sažeti kako bismo stavili prostora za pitanja. Znači, rezilijentnost zvanično nije toliko fenomen koliko je kontekst u kome možete posmatrati zaista kao što je Valentina rekla, porodicu, šire okruženje, individu, i ja ću negde
pored ovoga što je ona rekla, trudiću se da ne ponavljam neke odlike porodice, okruženja i individue, ali ću istaći neke tako jako bitne i interesantne koje utiču na rezilijentnost. I to je zvanično kao takav širok kontekst relativno nov pojam u psihologiji. Različite definicije postoje, ali negde autori kažu da je zajedničko u ovim definicijama da je to pozitivna adaptacija na negativne okolnosti. I meni lično ovako se taj pregled definicija i ta definicija sama gde je to pozitivna adaptacija na negativne okolnosti ne dopada baš toliko, zato što pozitivna adaptacija kad je nešto pozitivno podrazumeva da ste vi u nekom plusu. To da vi budete u plusu je samo jedna od mogućih varijanti rezilijentnosti, kao što ćete videti, da sad ne širim priču u uvodu, a što se tiče okolnosti, imamo neku poruku, izvinjavam se, neko ima video, ali nema zvuk, s obzirom da na čatu ima, da smo trenutno tu 46 nas, ako jedna osoba, ali pošto obzirom da nema zvuk, ovo ne možete da čuje. Izvinjavam se, samo da odgovorim na poruku. S obzirom da samo jedna osoba prijavljuje taj problem, to znači da je taj tehnički problem do njenog kompjutera ili telefona. Znači, da li ako je ta adaptacija pozitivna i ako zapravo vam posluži kao šansa za rast i razvoj, da li je onda okolnost koja je izazvala takve posledice, da li je onda zaista negativna ako je izazvala tako dobre posledice? Tako da ja se ne bih pridržavao ovih pozitivno-negativno termina. Mislim da je bolje reći da je to adekvatna adaptacija na neke neprijatne događaje. Jer to što je nešto vama neprijatno, to ne mora da znači da je loše za vas. Dok negativno nekako nužno znači da je to loše. I odmah na početku da kažemo da rezilijentnost nije isto što i rezistentnost. Kad se već bavimo ovim stranim pojmovima, što mi na jugu kažemo kad se frljamo s izrazi, znači rezistentnost kao otpor podrazumeva da vas nešto uopšte ne dotiče, znači da ste nevulnerabilnost, znači nepovredljivost, znači to je hrast. I to može biti samo jedan deo u kontekstu rezilijentnosti, ali rezilijentnost je i više od toga. Znači, podrazumeva da vi možete da osetite posledice, ali da se nosite, da se recimo posle određenog vremena vratite na prethodni nivo funkcionisanja ili da prevazićete taj nivo. Prva neka istraživanja koja stoje u ovako zvaničnoj literaturi su od strane Girmezija koji je ispitivao decu roditelja koji su šizofreni i bavio se time, znači, koja su sad to deca koja su elastična i koja jednostavno, tako ih je on nazvao, koja nisu bila uopšte pogođena time da imaju takav problem u porodici. I to je nastao negde prvi mit da je rezilijentnost isto što i taj potpun neki otpor. Zatim, čuvena studija Amy Werner, čuvena i korisna zbog toga što je longitudinalna, znači pratila je godinama živote dece koja su odrasla u jako, jako nepovoljnom okruženju. Znači, sva su imala minimum 4 od 5 ugrožavajućih faktora. Znači, to su bila... Odrasli su u siromaštvu sa roditeljima koji nemaju 8 godina škole, koji boluju od alkoholizma, od različitih psiholoških smetnji i tako dalje. I onda su praćena su ta deca, već na ranom uzrastu se izdvojila, videlo se da se izdvaja jedna grupa dece koju kao da ne dotiču sve ove okolnosti koje su jako neprijatne, dok već sa 32 godine, sa 40, mislim, pravljeni su ti preseci i ranije, ali ja sam izdvojio 32 i 40 godine,
kao neke bitne tačke gde se primetilo da dobre dve trećine ove bivše dece, sada odraslih, nema probleme u funkcionisanju. Ovo je podstaklo dalje istraživanja u smeru šta je to što je ovoj deci omogućilo da odrastu, da u odrastanju, što im je omogućilo da sutradan budu jedne funkcionalne individue, bar na onom nivou nekog proseka, da se uopšte ne primećuje iz kakvih porodica su oni potekli. Ono što je zamerka ovim istraživanjima, to je da zapravo nisu otkrivali faktore koji bi bili odgovorni za to što su ova deca izrasla u zdrave jedinke, uslovno rečeno zdrave, ali negde se videlo da sledećih 3-4 faktora nekako su prisutni kod onih koji su se, da tako kažem, izvukli. Prvi faktor je bio, inače, dostupnost obrazovanja. Što je jako bitno, s obzirom da verujem da ima dosta prosvetnih radnika koji nas sada prate. Dostupnost obrazovanja, zatim su to bili brak ili veza sa adekvatnom osobom koja pruža podršku, okretanje duhovnosti i veri i tek tamo na nekom možda petom mestu psihoterapija. To poslednje neću komentarisati, reći ću samo da to je negde i razlog zašto mi u ovom sastavu. Znači imate svo troje mojih sagovornika su prosvetni radnici, ja i Valentina smo psiholozi, Ivana je pedagoški savjetnik i Miljan je veroučitelj. Da prokušamo da sagledamo ovaj fenomen iz što u kontekstu što više ovih oblasti koje zaista su, eto, još u tom prvom istraživanju se videlo da pomažu. Ovo su neke osobine ovako koje su ispitivane kasnije kod dece koja uspevaju da pruže otpor ovim neprijatnim okolnostima. Dobre kognitivne sposobnosti, sposobnosti rešavanja problema, optimističan stav, slika o sebi koja je, da kažemo, pozitivna slika o sebi, osjećaj smisla u životu, dobra regulacija emocija, talenat prepoznat od strane drugih, smisao za humor i umeren intenzitet ranih negativnih događaja, sve to dovodi do bolje rezilijentnosti. I ovo, kažem vam, s obzirom da je jako širok ovaj kontekst ovog rezilijentnosti, različite su istraživanja koja traže različite stvari, možete naći sigurno još neke osobine. Ono što je meni bitno, to je ovaj spisak osobina zbog toga što, kad pogledate, ovde imate eventualno dobra regulacija emocija je nešto što možemo nazvati temperamentom i možemo nazvati urođenom nekom dimenzijom. Sve ostalo je stečeno. Što znači da je zapravo okolina jako bitna u formiranju rezilijentnosti i to je u startu srušilo taj prvi mit koji kaže, koji stavlja urođene karakteristike nasuprot porodice. Aha, šta ispitujemo? Ispitujemo ove jako porodice disfunkcionalne, što znači da kad je porodica takva, stavljamo nju nasuprot nečemu što ova deca moraju da imaju urođeno, pa je porodica tu faktor koji je sam po sebi ugrožavajući. Znači, uopšte nije tako. Kod odraslih su neki samo faktori koji su nađeni kao protektivni. U istraživanju Susan Kolbase dve grupe koje obe imaju visoke skorove na upitniku koji meri izloženost stresu. Znači, po stresu su jedni i drugi. Zašto jedni razvijaju neku psihosomatsku bolest i psihosomatske smetnje, a drugi ne? Znači, ovi koji ne razvijaju psihosomatske simptome, a svejedno su izloženi stresorima, oni imaju osjećaj smislenosti, unutrašnji lokus kontrole i energičan stav prema okolini. Pozabavit ćemo se još ovim karakteristikama. Također se govori o tome da je jaka ličnost nešto što doprinosi rezilijentnosti. A šta je sad to jaka ličnost? To nije ono kad
ne menjate svoje mišljenje i terate inat svima i kažete ja sam karakter, to je da jaka ličnost, ovako kako je definisano u ovom kontekstu, veruje da može da utiče na sopstveni život i na okolinu i promene, kad se jave, doživljava kao razvojnu nužnost. Jer to zaista i jeste razvojna nužnost, to je istina. I prihvatanje. Znači, prihvata se da je to jednostavno tako. E sad ovdje imate jednu zajedničku stvar. To verovanje da ja mogu da utičem na sobstvenu sudbinu i na okolinu, da imam moć, to je ono što zovem unutrašnjim lokusom kontrole. Spoljašnji lokus kontrole vam izgleda tako da vi verujete da vaše raspoloženje, vaš život, apsolutno sve zavisi od spoljašnjih faktora i da vi ne možete da uradite tu baš puno. I to mi koji se bavimo tom uslovno rečenom kliničkom populacijom i ljudima koji odluče da zatraže našu pomoć, to znate kako to izgleda. To je otprilike kad vam klijent priča o sebi kao u trećem licu. Znači, recimo, ja se plašim da će se meni desiti da ja uzmem i budem prema svom detetu kao moj otac ili majka. Ja se plašim da će se meni desiti da ja tu usled straha pobegnem odatle. Ja se plašim da će se meni... Sve pričaju da će im se nešto desiti na šta oni zaista imaju uticaj svojim ponašanjem, svojim stavom. Znači, to je to. Kao ja sam žrtva okolnosti, to već, ajde u ovim metaforama kojima mi govorimo, to ne bi bila trska na vetru, nego list na vetru, koji kako vetar dune, on ide na tu stranu. I ako vetar duva u onom smeru u kom želi, bit će dobro, ako vetar duva u smeru u kom ne želi, neće biti dobro. I pričali smo na prethodnim tribinama već o tome kako deca sada imaju jako ugroženu lokus kontrole. Evo sad dok ovo priča, meni pala samo jedna stvar na pamet. To što se manje igraju. Kad se manje igraju onih igara koje smo se mi igrali kad smo bili deca, to recimo stvara manji lokus kontrole. Takođe, ono što je i otkriveno ovim istraživanjima i što je očigledno i što stalno potenciramo, to je da prezaštićenje dece, na koji način se to ugrožava lokus kontrole? Pa meni sve, ne kontrolišem ja situaciju, nego apsolutno za sve mora da bude neko drugi tu ko će mi pomoći. I istraživanja su pokazala, naravno, da ako deca nemaju jedan optimalni nivo frustracije koji će im dati žilavost, da se tako izrazim, koji će im dati tu sposobnost da se nose sa teškoćama, oni će biti daleko manje rezilijentni sutra u životu i to je ono što mi pričamo stalno zato što se to ne zna. Ono što se zna to je da, nemojte da zaustavljate decu, nemojte da ih zatvarate u podrum, nemojte da budete brutalni, nemojte da budete loši, u redu, sve to znamo. Ono što se, o čemu se mnogo manje govori, to je to da što vidite oko sebe, a to su znači, generacije koje odrastaju bez jasno postavljenih granica i bez tog optimalnog nivoa frustracije. Znači, to je u kontekstu rezilijentnosti dokazano neprotektivni, već ugrožavajući faktor. Ovo su neke pretpostavke koje su formirane na osnovu prvih ovih istraživanja i održale su se neke i do dana današnjeg, da je biće stanje u porodici apsolutno nepopravljiva šteta. I da to je to. I jedno, pre ili kasnije, će se to odraziti na psihološko funkcionisanje individue. Takođe, ovo prati i još jedna predrasuda, a to je da trauma nužno mora ostaviti posledice nekoj osobi. Možda biti i odrasla. I to, znate, mi smo dobar deo onoga što smo učili na psihologiji je bio pod jakim uticajem psihoanalize i dogmatski. Znači, to je tako kako smo mi pretpostavili i koje god rezultate da dobijemo, mi ćemo ih ukopiti u to što smo pretpostavili. A psihoanalitički pristup je takav da možete zaista da okrećete stvari. Ako neko nešto ispoljava, pa eto, upravo smo. Ako ne ispoljava, pa dobro, to je mehanizam odbrane koji se zove okretanje sad u suprotnost baš te stvari. I onda, znači, mi smo pretpostavili da ta trauma mora da se nužno ispolji do i onda neko umre, a da nikada nije ispoljio posledice traume i onda kažemo, eto, imaju je izuzetno jake ove
izuzetno jake mehanizme odbrane i poricanja realnosti pa mu se to nije desilo. Zapravo, rezilijentnost nam kaže da najveći deo ljudi doživi ozdravljenje, oporavak, vraćanje na prethodni nivo funkcionisanja posle nedaća koje su ih snašle. Tako da je skroz normalno da nekog trauma ne pogodi onako kako okolina očekuje. Da rana iskustvo formira nepromenljivi identitet, što podrazumeva ako je neko siromašan i roditelji su mu siromašni, to je to. On je zarobljen u toj kasti, što bi rekli Indijci, i odatle nema izlaza. Ako imao negativne uslove, to će se odraziti svejedno, na ovaj ili onaj način neće se izvući. I da mi kao stručnjaci kojima je posao se bavimo ovim osobama, apsolutno ništa ne možemo da uradimo povodom toga jer su oni nepopravljivi. Znači, ovo što sam rekao, predodređenost nema, ponavljat će se ciklus. Također faze, da su faze postoje kroz kojih svako ko preživi traumu mora da prođe i to je to. Nešto nije u redu s njima ako ne poštuje ove faze. Znači da, eto, potiskuje traumu ili je neka druga tumačenja postoje. Zapravo, faze možda, statistički podaci će vam dati prolazak kroz faze. A sad ću vam pokazati neke grafikone kako to izgleda kad vi uzmete neke sitne grupice ljudi koje ulaze u taj opšti uzorak ili prosto individue. Znači, svako od nas je ranjiv na određene stvari, na način koji je njegov. Ja verujem da ne postoje na svetu dve iste, kao što ne postoje dve iste osobe, ne postoje dve iste ranjivosti. I svi ćemo se mi slomiti na ono na šta smo ranjivi, a ne na nešto drugo. Ono što je tačno, to je da što je situacija više ugrožavajuća, to će razlike među nama lakše da se brišu, ali i dalje nema garancije šta će nekog slomiti, šta ne. Znači, primjer, imate standardno ono što mi u kognitivnoj terapiji zovemo bazično uverenje o sebi, koje postoje dve kategorije bazičnog uverenja. Jedno je se tiče toga da nisam dovoljno voljen i drugo se tiče toga da sam neadekvatan. I ko će se slomiti gde? Znači, ako neko ima samo jedno izraženo, ako raskine vezu, to je za njega izuzetna trauma, a može da padne pet ispita i da nema problem sa tim student. Drugi student će raskidati veze, izlaziti iz jedne u drugu bez problema, ali tu gde dobije, može da položi ispita da dobije lošu ocenu. To je za njega trauma. I to je ovako primer jedan što se tiče tih zvanično događaje koji nisu visokog traumatskog intenziteta. Kažem vam, što se je događaj zvanično nekog jačeg intenziteta, to je veća verovatnoća da će pogoditi ljude. Pa opet imate razlike. Mislim, vi kad neka psihopatska ličnost, kad psihopata ode u rat, njega ratno stanje ne pogađa uopšte. Njemu je krivo što je to stalo, on hoće opet. On živi u tome. U jednoj situaciji koja većini ljudi zapravo ostavlja kratkotrajne ili dugotrajne traume. Ok, znači što se tiče urođenosti, ne, jako je mali, postoji faktor urođenosti, ali istraživanja pokazuju da je mnogo, daleko manje bitan nego socijalno okruženje. I jedan novi mit je rođen nekako u današnje vreme, pogotovo evo to, tome smo posvjedočili sada tokom pandemije, da je kriza šansa za rast koju po svaku cenu moramo da iskoristimo. I sad, to da je to šansa za rast, jeste, ali za samo određeni deo populacije, u zavisnosti od toga kog tipa je kriza, odnosno na šta su, da li pogađa to za šta su oni ranjivi ili nisu, i to je manji deo populacije. Ali negde ta samopromocija tokom ove pandemije, govorimo o promociji preko društvenih mreža, je stvorio utisak i sad ljudi kažu, i mi koji smo radili, recimo volontirali i dalje smo na spisku volontera ispred Saveza psihoterapeuta Srbije, gde pružamo besplatnu pomoć ljudima koji su psihološki pogođeni ovom situacijom. I sad, bilo je tu ovih pozivara
sa tim nekim utiskom da svi u ovoj krizi napreduju, samo oni ne, samo njima loše. Sa tim utiskom da, sa krivicom, kao što ja sad ne treniram, što ne učim jezik. Znači, taj neki novi mit je da to morate iskoristiti po svaku cenu za svoj rast i razvoj. Znači, kako Carver, istraživač ovog fenomena, kaže, to čak i nije rezilijentnost. Rezilijentnost je da se vi oporavite do nivoa funkcionisanja koji je prethodio krizi. A napredak je kad vi uspete da napredujete još posle toga. I to uopšte ne mora znači da će se desiti. Znači, samo jedan deo ljudi. Imate ovde nepovoljni događaj koji obara sve. A onda jedni polegnu traumi, jedni prevaziđu traumu uz određene posledice, pa onda idu rezilijentni koji se oporavljaju od toga i imate samo jednu granu napredovanja. Pa od ovih koji su svi u toj zoni rezilijentnosti, u toj zoni gde nisu doživjeli trajne posljedice nakon traume, opet imate, znači, grafikon koji kaže, a to je otpornost na stres, kao da se ništa nije desilo. Imate B liniju gde dolazi do pada funkcionisanja, ali dolazi i do oporavka kasnije. Imate C gde dolazi do jakog pada ispod nivoa funkcionisanja, ali do normalizacije posle. I imate D, to je posttraumatski rast. Opet samo jedna vrsta ljudi na taj način reaguje, i ako pogledate grafikon, oni nisu mnogo nešto ovde visoko iznad nivoa funkcionisanja. Znači, ovom govorim baš zbog toga što je postalo nekako jako aktuelno tokom pandemije. Što je neko napisao, jadni mi kad iz karantina izađu svi ovi što su tako radili na sebi. Znači, ja prvi tokom karantina sam uzmem, napravim ovaj veštački roštilj, to jest ovaj pekač za pice, stavim na prozor i pečem roštilj. Meni to bilo interesantno da radim. Nisam trošio svo svoje vreme da učim jezik, napredujem ili šta znam. Znači, pričam vam ovo da ako se ponovo dođe do pogoršanja situacije, pošto su istraživanja kod nas pokazala da su ljudi nisu tako bili uplašeni od pandemije, koliko ih je pogodio ostatak te promene u životu koje je kod nas pandemija donela. Znači, taj pre svega to vanredno stanje. Znači, ok je, ako su vanredne mere, pa mogu ja da budem, ja onda mogu i da vanredno ne radim ništa. Ne moram da imam taj imperativ toga kako moram nešto da napredujem posebno i moram da izuzetno radim na sebi i tako dalje. Ovo su neki primeri takođe, znači, kako ljudi reaguju na stres. Namerno sam ostavio ovde da se vidi odakle sam skinuo ovo. Znači, preporučujem vam webinare koje sam ja pregledao pre nego što sam, pored čitanja literature, znači, spremajući se za ovaj webinar. Znači, ovo je predavanje doktora Dejana Đorđića, koje je u pola sata jako sažeto, izuzetno, znači, dobro se bavi pojmom rezilijentnosti. I takođe postoji i ovo gde je baš, znači, zove se rezilijentnost u kontekstu pandemije, potražite to, znači, gde su baš ova koleginica koja je radila ovo istraživanje koje sam sad spomenuo, učestvuje u tom webinaru. Pa kao što vam je u uvodu napomenula Valentina, znači, rezilijentnost nije fenomen koji se tiče samo individue. Znači, tiče se i zajednice i porodice. Idemo sad od individue ka prvoj toj zajednici, a to je porodica, gde porodica zapravo puno puta stoji između stresora i pojedinca. Problem je što može biti i protektivni i ugrožavajući faktor što se tiče dejstva tog stresora na pojedinca. I takođe ona stoji između zajednice i pojedinca. Odnosno, može da ublaži eventualne
eventualni negativni uticaj šire zajednice, da ga amortizuje ili da pomogne. Odnosno, rezilijentnost ima tri nivoa, znači individua, porodica i šira zajednica, odnosno društvo. I ovo sam već rekao za porodicu, znači da je ona ima u sebi i protektivne i otežavajuće faktore i jedan isti faktor u skladu sa u skladu sa uzrastom, u skladu sa događajem koji ugrožava porodicu i jedinku, u skladu sa tim jedan isti faktor može biti protektiv i ugrožavajući. Šta znači ovo što sam sad rekao? Znači da ako vi isto pristupate stresnoj situaciji kod deteta koji ima 5 godina i koji ima 15 godina i mladića koji recimo ima 25 godina i odrasle osobe koje ima 45, pa nešto mora da radite pogrešno. I ovo, ja sve češće u svoje prezentacije ubacujem ovu sličicu, smešnu, ali istinitu. Znači, možemo mi da se trudimo koliko god hoćemo na psihoterapiji, kad se neko vrati u okruženje, u kontekst gde je njegov problem nastao, dolazi do vraćanja simptoma. Imamo još neke poruke na čatu. Imamo opet prijave da se ne čuje. Dobro. Što se toga tiče, ništa ne možemo da uradimo. Porodična rezilijentnost. Ovim se neću mnogo baviti, samo nešto što je tako baš ključno i interesantno, jer ste vi čuli malo pre od Valentine neke faktore koji su bitni za porodicu. Znači, bitna je emotivna povezanost i emotivna pismenost u smislu da prepoznaju emocije jedni kod drugog, da adekvatno reaguju na emocije članova porodice i da nije, ono što je mnogo bitno, to je da nije zabranjeno da članovi porodice izražavaju svoje emocije. Porodični identitet, evo, ajde spomenut ću samo jednu, recimo, interesantnu stavku. Porodični identitet, to je ono na šta prvo pomislite kad kažete moja porodica. Šta smo to mi? I bitna stvar za porodični identitet, recimo jedna od bitnih, su porodični rituali. To je nešto što deluje ovako s polja gledano ne tako bitno i čega ima sve manje i manje. Da kažem porodični rituali, mislim recimo na zajednički ručak. Znači, zna se da subotom ili nedeljom porodica doručkuje zajedno, ruča zajedno. Ide na izlet zajedno. To je naša stvar, mi to radimo tako. Znači, kad dete kaže meni se to ne jede i roditelji mu naruče picu i on ode da pojede u sobi, a ostatak porodice ruča bez njega, to deluje kao ništa posebno. Ali to je zapravo ugrožavanje jednog rituala koji održava identitet porodice i stvara jedno zajedništvo kad ti ljudi sednu i ručuju zajedno. Otvorena komunikacija, što se tiče rešavanja problema na nivou porodice, znači stav da su problemi rešivi bez katastrofiranja. Vi imate, znači, jedinke na nivou deteta, pa kasnije odrasli, uči katastrofiranje od roditelja. Znači, ako su na probleme u porodici svi kukali, ili jedan od roditelja je, mehanizam za prevladavanje mu je bio da preuveliča to maksimalno, kako je to katastrofa jedna, sutra će to raditi i dete koje odrasle u tove porodice. Znači, da su problemi rešivi, razumljivi i smisleni. Zašto je bitno su smisleni? Pa zato što i ne možemo da ih rešimo, ali bar razumemo šta se dešava. I prihvatati. Znači, ono što može se reši, ostavim samo da to prihvatite. Znači, ne koristiti isti pristup rešenjima uvek, takođe. Onda, jasno očekivanje od strane roditelja, jer ako dete, ako nisu pred njega stavljene jasne očekivanja, ono, stvara se taj osjećaj nemoći o kom takođe ovde govorimo, jer ono ne zna onda šta to da uradi pa da ne naiđe na osjećaj neodobravanja. Slaganje među roditeljima, imamo ovde neku podignutu ruku, samo da vidim sad kako beše ovo. Je može zapravo da ja do kraja stignem sa prezentacijom, pa kad ja budem isključio ovaj screen share, kad budem isključio prezentaciju i ponovo se vidimo, onda, znači, svi koji imate podignute ruke, daćemo prvo vama reč.
Znači, slaganje među roditeljima takođe pomaže socioekonomski status, zainteresovanost roditelja za dete, emotivna bliskost i van porodice. Ono što je bitno, i to imate takođe kao motiv u filmovima, u knjigama, znači gde porodica je disfunkcionalna, ali se javlja recimo trener nekog sporta koji je jako bitna figura u nečijem životu, u životu mladog čoveka, na primjer. To može biti i starija neka druga osoba, može biti neko od rođaka. I dobra povezanost sa vršnjacima. Što se tiče rezilijentnosti šire zajednice, znači to je koncept na kome se trenutno radi širom sveta. Ujedinjene nacije su prepoznale to kao dobar koncept za suočavanje sa, pa sad kad sam ja čitao ovu literaturu na engleskom, znači kaže to je sposobno za nošenje sa, pa dve tačke. Pa ono što stoji posle toga, one nedaće, ne postoji ništa kroz šta nismo prošli. Znači, teroriste imali smo. Bombardovanje ratovi, pandemija imamo trenutno, finansijska kriza, da ne pričamo, iz toga ne izlazimo nikako, prirodne ekološke katastrofe, znači mi sad dišemo vazduh od kog se umire. Od 2005. se rezilijentnost ugrađuju u zakone i negde različite zemlje prepoznaju šansu u saradnji na tome da se zajedno budu spremne za ovakve teškoće. Još neke karakteristike zajednice, isto neće se održavati, to ste čuli još u uvodu od mene. Znači, dobri odnosi sa susedima, povezanost različitih organizacija i škola je zaista tu bitan faktor. Malo pre kad sam rekao, ona neka figura van porodice koja može da bude protektivni faktor kod deteta, to može da bude nastavnik, to može da bude profesor, to može da bude razredni starešina. Visoki doživljaj bezbednosti i sigurnosti u zajednici i dobar servis hitnih službi i zdravstveni sistem. Ja ću vas samo pitati da li se vi osjećate bezbedno i sigurno u zajednici, da li imate poverenja u bitne organizacije kakve su zdravstvo, policija, sudstvo i da li mislite da je da su ovi servisi zapravo na nivou funkcionisanja na kome treba da budu da bi se osjećali sigurno. Ovo su situacioni činioci preuzeti iz knjige koja opisuje strategije intervencije u kognitivno-bihevioralnoj terapiji kada su u pitanju krizne situacije. Pa sad kaže šta tu od situacionih i nekih drugih činioca je ugrožavajući faktor. Recimo fizička blizina događaju. Ovo je malo neprimenjivo na tu neku, da kažemo, krizu kroz koju mi prolazimo sad, ali zvanično je ovako. Znači, fizička blizina, recimo, tri puta su posledice psihološke bile teže u New Yorku kod onih koji su prisustvovali, koji su bili tada tokom događaja od 9. septembra, nego u susednim gradovima. Ove događaje, dosta istraživanja su bazirana na ovom događaju. Svesni su toga da tu ima i političke motivisanosti, ali mislim da su istraživanja okej. Okay. Težina okolnosti, trajanje okolnosti, ovo što se sad nama dešava nije tako teško koliko je naporno što traje dugo. Znači, da li je neko doživio gubitak bliske osobe, ili povredu bliske osobe, svoju povredu, gledanje brutalnih scena, da li je u pitanju gubitak imovine, preseljenja, i to ste čuli takođe od Valentine u uvodu. Ja mogu samo da vam kažem, recimo, kod ovog ciklona Tracy, ispostavilo se da je blizina događaju bila slabiji ugrožavajući faktor od preseljenja. U težoj situaciji su bili oni koji su bili izmešteni pre uragana nego oni koji su bili bliže događaju. Znači, preseljenje je izbeglištvo neke vrste je jako težak traumatski događaj. Kod potonuća broda Jupiter to je bilo gledanje krvi. Recimo, uzeli su eto samo ko je video tačno povrede, ko je video krv, ko nije, u težoj situaciji su bili oni koji su videli krv. Gubitak imovine i bliskih osoba kod erupcije vulkana Mount St. Helens je bio odlučujući faktor. Što se bračnog života tiče, ovo je jedan interesantni podatak koji sam, s obzirom da je danas Svetski dan muškaraca, namjerno sam baš i hteo da uzmem evo ovo kao interesantno. Znači, mi ne možemo pobeći od neke uloge koja je evolutivno bila tako dugo prisutna što se tiče podele među polovima, da vi to ne možete izbrišiti gubicom. Znači,
muškarac je toliko dugo bio odgovoran za zaštitu porodice, da i dan danas na traumatski doživlje, na stresni doživlje, ako žena reaguje neadekvatno, pojačanim stresom, katastrofiranjem, to ne utiče tako mnogo na muškarca. Ali ako se muž, suprug, otac, ako je on uplašen, ako je on pokazuje simptome stresa, ako on ne može da funkcioniše, to se odražava i na suprugu i na, na decu, zato što je to jednostavno tako. Tako da u duhu Svetskog dana muškaraca mogu da kažem, braćo, iako vam je nekada teško, nemojte da kukate kao tetke, zato što vas gleda porodica. I ovu sliku sam uzeo kao primer muškaraca koji štiti dete od palice, dok svi ostali, ove bezbog palica koja je odletela tokom, ove, tokom utakmice. Nakon ovog famoznog 9-11-a, nevenčane osobe su imale povećenu verovatnoću javljanja posttraumatskog stresnog poremeća od venčanih. I s obzirom da imam običaj da kažem, i to je istina, većina mojih lično, evo da se ogradim na svoju praksu, većina klijenata ima problem sa ima ljubavne probleme, probleme sa usamljenošću, probleme sa vezom, sa nemogućnošću da nađe adekvatnog partnera, sa nemogućnošću da ostvari vezu i tako dalje i tako dalje. Znači, kako ne bi okinuo sad neke jako neprijatne emocije kod neke od osoba koje su podložne ovakvom stresu, kako neko ne bi rekao, e, eto sad, ja pošto nisam u vezi, meni sad i da se desi, znači neka katastrofa, meni će biti mnogo gore nego ovima koji jesu. To samo da znate da i također nije tako. Ovo dole vam je krivulja zadovoljstva životom nakon braka. Znači, nakon braka dokazano i kod muškaraca i kod žena zadovoljstvo životom pada. I također je eksperimentalno, to jest empirijski, dokazano da je protektivni faktor kad je u pitanju depresija je veza kojom ste zadovoljni, pa zatim ide veza kao ugrožavajući faktor, ide veza kojom niste zadovoljni, pa tek onda ide osoba koja je single, bez veze. Znači, bilo kakva veza sa bilo kakvom osobom vas ne spašava. Spašava vas samo veza koja je kvalitetna, a kažem vam da u današnje vreme, bar na osnovu ovoga za šta se ljudi javljaju za pomoć, toga ima sve manje. I na kraju ću samo ukratko objasniti kognitivni model koji se bavi, koji je povezan sa rezilijenčnošću, znači koji kaže da je ključno značenje koje ljudi pridaju nesrećama. Zašto je ključno značenje? Znači, sve ovo što se dešava u detinjstvu određuje na šta ćemo biti ranjivi, odnosno koje značenje će za nas imati koja poteškoća životna. Zato se, da nije ovako, imali biste na jedan isti događaj potpuno iste simptome i reakcije i istu težinu simptoma kod svih ljudi. Ali s obzirom to nije tako, znači da između događaja i, na, i nas stoji nešto. I to je naš doživljaj. I to je ono što je dobra vest, jer je to nešto na što može da se utiče. Da nije tako, ja ne bi postojao ova grana terapije, ja ne bi imao posao. Znači, šta, kako ljudi gledaju na svoje emocije, na svoje postupke i izvinjavam se samo, sad ću da potražim tom, pošto mi to u svesci. Jedan citat iz jedne knjige koji jako dobro opisuje koje događaje pridajete svojim postupcima, ovo što stoji na kraju, samo da. Jako popularna knjiga u današnje vreme Williama Paula Younga, Koliba, i znam da tu stoji jedan citat koji imam ovde. Inače, u knjizi se radi, znači, o čoveku koji usled okolnosti je serijski ubica oteo njegovu ćerku i ubio je. I on kasnije ima neki svoj susret sa, sa Bogom u kome nalazi neki, neke odgovore na to, na, na to čuveno pitanje zašto se to desilo meni. Samo da vidim gde je ovo baš. Evo ga. Opisuje to tumačenje svojih postupaka koje stvara osjećaj krivice. Citat. Lako je upasti u igru samo da. A ta igra je kratak i klizav put do očajanja.
Znači, samo da sam uradio to, samo da sam uradio ovo. Samo da smo tog jutra to i to, pa se ne bi desio naš gubitak. Znači, to što se desilo se jednostavno nemoguće je da kontrolisati stvari koje nisu u našoj moći, a postoje što se zove stoička viljuška, što su filozofi stoici pričali o tome. Znači, sve stvari na svetu možete podeliti na grubo na dve velike grupe. Ono na što mogu da utičem 100%, potpuno je u moje moći, i ono na što ne mogu da utičem. I najveći broj stvari spada u ono na što ne možemo da utičemo direktno, ali možemo da utičemo na svoje ponašanje i svoje razmišljanje. Koji značaj pridemo namerama drugih ljudi? Od samog početka sam insistirao, znači, da se ne šire te dezinformacije o tome da neko nama radi nešto namerno, zato što ljudi se teže oporavljaju od kriza i katastrofa koje je izazvao čovek nepažnjom, a najteže od onih koje je izazvao čovek namerno. Zato što takvim događajima pripisuje element zlobe, zla. Neko je namerno htio da me povredi. Ako ste pratili ove webinare, ja sam u jednom dao primer. Kad vam je teže? Je vam teže kad padnete sa bicikla pa polomite ruku, kad vas nesrećnim slučajem udari auto pa polomite ruku, ili kad neko dođe i svesnom namerom izvadi pajser i polomio vam ruku. Znači, psihički se najteže oporaviti od treće situacije, jer je to namera nečija da vam to uradi. Ok. Imamo, znači, to prihvatanje. Da se prihvati da se nešto desilo bez poricanja, bez traženja nekih dodatnih objašnjenja. Nekada ne može baš sve da nam bude jasno. Nije sve u našoj kontroli. Samopoštovanje, nada, vremenski kontekst koji se pridaje pojavi. Znači, neki ljudi se nikada ne oporave od traume zato što nastave da žive u tom momentu kad se to desilo. Odnosno, konstantno razmišljaju o tome. Tako izgleda posttraumatski stresni poremećaj. Znači, tu se i bez vaše volje slike, flashbackovi događaja se vraćaju. Ili što... Ok, ajde, da ne širimo mnogo priču, onda ja bi tu bi stao. Mislim da sam uspio da pokrijem i svoj i vremenski da pokrijem ovaj Ivanin deo. A pre nego što dam Miljanu reč, sad ću pogledati, znači, s obzirom da mi je išla prezentacija, ja ću sad baciti pogled šta ima na čatu, i ako neko želi nešto da pita, evo, ovde na pola našeg webinara, sad je prilika. Znači, i dalje imamo pojačan zvuk. Da, Koliba. Pričamo o knjizi koja se zove Koliba. Pratim slajdove, to nije dovoljno. Ne, nažalost, ja materijal sa tribina ne šaljem. Znači, vi imaćete najverovatnije ili ovaj, ili ista ova prezentacija kad budemo ponovili u ponedeljak u organizaciji iz Niša, ili kombinaciju neku, nešto ću i seći, ili će se oba webinara naći na YouTube-u, tako da možete ponovo preslušati sve ovo isto na našem YouTube kanalu. Ostalo je sve do zvuka. Dobro. Vidim da je moje ovo. To je to. Sada bih dao reč Miljanu. Miljan Kocanović, jesi tu? Da li se čujemo? Tu smo. Da. Čujemo se. Dobro. Dobro večer svima i pomaže Bog. Eto, da se ukratko predstavim, jako sam već predstavljen. Dakle, ja sam Miljan Kocanović, veroučitelj u osnovnoj školi, učitelj TASA u Nišu. Po obrazovanju diplomirani teolog, a uskoro master profesor predmetne nastave. Dakle, ostavim samo master rad na Filozofskom fakultetu koji je trenutno u izradi, a bavi se planom i programom verske nastave. Što se tiče ove teme i ovog predavanja, dakle, cilj toga i sva ova znanja koja vam iznosimo jeste da vam olakšaju vaš život. I verujem da dosta toga što ste do sada čuli, sada na ovoj tribini, mnogo toga vam olakšava, jer samo znanje oslobađa. Jeli? Dok nešto nismo znali kako funkcioniše, pa saznamo, e onda to saznanje nam već
daje neko olakšanje, kako je u glavi, tako i u praktičnom životu. Upravo takvu neku svrhu ima i pravoslavna vera. Pošto sam veroučitelj pravoslavne vere, pravoslavnog katehizisa, onda ću moje izlaganje bazirati upravo iz tog pravoslavnog ugla. U Svetom pismu Novog Zaveta, kada Gospod Isus Hristos izgovara svoju oproštajnu besedu pre nego što će ga Juda izdati i biti poslan na stradanje, on izgovara tu besedu svojim apostolima, između ostalog, negde pri kraju te besede, u Jovanovom evanđelju kaže: u svetu ćete imati nevolja, ali ne bojte se, jer ja nadvladah svet. Dakle, tu je on negde već pripremao apostole da ne očekuju da će u njihovoj propovedi i misiji očekivati nešto lepo, ovako put posut ružama i sve bajno idilično. Ne, naprotiv, tu ih je već upozorio i naglasio da će imati nevolja. A tu poruku koju je dao apostolima u stvari važi i za svakog pravoslavnog hrišćanina. Svaki pravoslavni hrišćanin kada stupi u Hristovu crkvu i kada postane pravoslavni hrišćanin svojim krštenjem, upravo treba da bude svestan da njegov put i njegov život kao pravoslavnog hrišćanina neće biti lak. Na drugom mestu apostol Pavle u Novom Zavetu kaže, sad ovo parafraziram: ko hoće da živi pobožno i bogobojažljivo, bit će gonjen. E sad, to gonjenje ne znači da će neko da ga bije, jeli, zbog toga što je hrišćanin, nego upravo to gonjenje može biti na neki drugi način. Dakle, može da bude i duhovne prirode, i upravo sada što smo pomenuli razne katastrofe koje na životnom putu mogu da snađu svakog čoveka. Imati znanje i svest o tome već u velikoj meri i olakšava neke takve situacije. Dakle, ako mi stupamo u neku borbu i znamo šta nas tu čeka, onda se mi spremamo bolje za to, i onda ako se nešto desi, manje nas iznenadi, nego u smislu da ne znamo ništa šta nas čeka, pa sad krenu iskušenja, jeli, i borbe. Gospod Isus Hristos u Svetom evanđelju na jednom mestu kaže da carstvo nebesko i carstvo Božije zadobijaju podvižnici. Cilj hrišćanskog života jeste da ostvari zajednicu sa Bogom. Nečastivi i onaj koji je protiv Boga radi sve da čoveka skloni sa tog puta približavanja Bogu. I on to koristi i radi na razne moguće načine. Čovekov je izbor i čovekova je sloboda da li hoće da istraje na tom putu zajednice sa Bogom ili će podleći iskušenjima koja dostavlja ovaj sa strane, ovaj sa druge strane, jeli? Tako da prosto treba imati u vidu da život hrišćanina jednog mora da podrazumeva i te neke nevolje i ta neka iskušenja koja će ga opet negde usput izgraditi na dobro i približiti opet Bogu. Jer i dobiti nešto na tacni i nezasluženo, složit ćete se, nije ni zanimljivo, a nije ni korisno. Ali opet kad se nešto sa mukom i sa trudom zadobija, onda to ima, da kažem, neki efekat i neku našu radost. Na životu svetih apostola možemo da vidimo da su svi apostoli postradali, dakle, mučeničkom smrću za Hristovu veru. To je, dakle, svakako bilo jedno veliko stradanje za njih. A i pre nego što su postradali, u nekom momentu su živeli u strahu. Dakle, podsjetit ću vas, to je period Rimske imperije, kada su bila žestoka gonjenja hrišćana, kada je bilo dovoljno samo neko da uperi prstom i da kaže ovo je hrišćanin, onda hapse ga i po kratkom postupku ili završava na dugoj robiji ili ga ubijaju. Dakle, oni su već bili svesni toga, dakle, da idu da propovedaju evanđelje, da ispune Hristovu zapovest, ali da ih na tom putu ipak čekaju nevolje i poteškoće, koje opet čovek sa Bogom može lakše da prevaziće. Ne kažem da je to sve lako i da je to sve lako bajno, nije lako,
ali opet sa Bogom i sa molitvom i kad imamo Boga u sebi i trudimo se da budemo što bliži Bogu, sa Bogom lakše možemo da prevazilazimo sve te nevolje i sva ta iskušenja. Crkva je imala to u vidu oduvek i zato je ona i ustanovila sve te tajne i bogoslužbene radnje koje stoje čovjeku na raspolaganje radi poboljšanja, da kažem, i svog života, hrišćanskog života, ali i na putu, na tom Božjem putu ka Božjoj zajednici. Osnovni hrišćanski postulat kaže što ne želiš sebi, ne čini drugome. Tako da, kada bi svako postupao po tom postulatu, verujem da bi mnoge stvari na našoj planeti išle bolje, išle lakše. Ali opet, to je zadatak koji svaki čovjek treba da se trudi, ako hoće. Ako sebe smatra pravoslavnim hrišćanom i želi da živi onako kako hrišćanska crkva to objavljuje i uči već 2000 godina unazad, onda treba da se trudi da pođe od tog početka. Eto, i svoje deci na časovima vrlo često govorim. Dakle, što ne želiš sebi, ne čini drugima. To je jako bitno, posebno u vremenima ovog iskušenja, kada ljudi, nažalost, iz ko zna kakvih namera puštaju lažne vesti, šire možda neku paniku, rade ono što ne treba, a što sigurno ne bi želi da neko to njima radi. Tako da, kaže tamo Hristos u dve najveće zapovesti, pa druga kaže ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Dakle, merilo prema bližnjem je merilo prema sebi. I to je upravo ovo što sam rekao, što ne želiš sebi, ne čini drugima. Znači, kad nešto ne želiš da ljudi tebi rade, nemoj ni to činiti drugima. Dakle, ako neko možeš da pomogneš, pomogni, ali nemoj da odmažeš. U molitvi Oče naš, koja je, da kažemo, neka osnovna gospodnja molitva, koju je Gospod Isus Hristos izgovorio, kada su ga pitali kako da se molimo, on je rekao molite se ovako, izgovara tekst molitva Oče naš, koja je, verujem, većini poznata. Pa tamo sa druge strane kaže i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. To je molba koju pravoslavni hrišćani svakog dana čitaju tu molitvu i mole se Bogu da ih Bog izbavi od iskušenja. Dakle, i ako se nađu u iskušenje, da opet Božjom milošću i Božjom pomoću prevaziđu tu poteškoću i izađu iz tog iskušenja kao pobednici. Podsjetit ću vas da Bog kad je stvarao čoveka, stvorio ga je kao krunu svoga stvaranja. Stvorio ga je kao nešto najlepše po slici i prilici svojoj, to jest Božjoj. Dao mu je slobodu, po čemu je čovjek sličan Bogu, to je upravo što ima slobodu. Slobodu da izabere šta želi i šta hoće. I zadatak da brine o tvorevini Božjoj. Taj zadatak jako je važan u Starom Zavetu, mislim da se danas nekako najviše treba istaći upravo taj zadatak. Briga o Božjoj tvorevini, onome što je Bog stvorio, a tu se opet vraćamo na pitanje ekološke krize, koja je opet negde tu sve nas dotiče podjednako. Koliko svako od nas doprinosi tome, ispunjava taj Božji zadatak da se brine o Božjoj tvorevini. Dakle, da ne narušava prirodu, nego da se brine o njoj, da ona bude što bolja i lepša, a ne prljava i zagađenija. Dakle, to je opet negde za svakom od nas da razmislimo o tome. To su otprilike neke teze koje sam ja hteo da iznesem, ne bih mnogo dužio, jer bih više voleo da vi postavljate pitanja, pa da se krećemo u okvirima tih pitanja. Tako da ja bih na ovome stao, pa ako imate nešto, pitajte, vrlo rado ću odgovoriti na vaša pitanja. Stevane? Tu sam. Dobro. Ja isto isključujem zbog da mi slučajno, mislim da pomažem internetu, da ga rasteretim kad isključim kameru. Ja još od samog početka mi je palo na pamet nešto što se tiče ove trske. Da li je to baš adekvatan primjer, teo bih da se ogradim od nečega. Znači, trska nema izbora, i taj vetar je u tom slučaju o kom smo mi pričali je nešto neizbežno. A mi smo i prošli puta kad smo pričali o osveti i sada
potencirali smo to da čovjek ima slobodu, znači ima izbor. Mislim da su ovo sa trskom kod nas mnogi shvatili olako, kao da treba zaista da se savijaju čak i kad imaju izbora. Čovjek ima izbor, tako da na njemu je baš da li će nekada i da pruži otpor i da promeni svoje okolnosti u kojima se nalazi, ili će samo prosto da se savije kao trska. Samo to sam hteo da napomenem. Drugo, što se tiče ovog duhovnog aspekta, to se ne bi mešao. Vidim, što se pitanja tiče, mogu samo na ovom mestu sada da odgovorim na ovo pitanje što se tiče potvrde o prisustvu. Drago mi je što je moje omiljeno pitanje, zato ja i u tekstu događaja uvek stavim krupnim slovima da potvrde po zakonu, pre svega, za prosvetne radnike izdaju centri za usavršavanje. Znači, za potvrdu se trebate obratiti njima. I sad, recimo, prijavilo se ovde 100 ljudi, pojavilo se 50. 50 i nešto i neki su otišli. Neki su možda samo tu fiktivni. Znači, ko nije tu sad s nama, on neće čuti ovo što ja pričam. A ja kažem, znači, ko se bude obratio za meni za potvrdu, to će biti dokaz da nije slušao webinar, a da želi potvrdu. Tako da ja njemu neću odgovoriti da potvrdu izdaje Centar za stručno usavršavanje, ali ću taj mail poslati i reći ću, evo, ova osoba nije slušala webinar, a želi potvrdu, njemu nemojte da date. Vreme početka webinara, da što radim popodne, danas sam zakasnila malo zbog putovanja. Isto je vreme. Isto je vreme, znači od 18 časova u ponedeljak u organizaciji regionalnog iz Niša isto ovo predavanje. Sad verovatno će biti baš identično, sigurno ćemo i na osnovu pitanja i ovako će nas navesti reč na, ovaj, da skrenemo s teme na neku drugu stranu, ali je tema ista. Znači, razumeli smo se. Što se tiče potvrde, za potvrdu se ne obraćate meni, obraćate se Centru za stručno usavršavanje u Leskovcu. Svi vi koji radite u prosveti. I to je to. Ko se obrati meni, to će biti dokaz da nije slušao ovo što pričam i pokušat ću da ne dobije potvrdu, prosto zato što, znate, to zvuči ružno i dešava se čak i uživo kad je. Znači, neko dođe kao, tu za koleginicu, evo tamo poslednji red, uzme 5 potvrda za kolege i ode odatle. Ne vrati se u taj poslednji red gde su navodne njegove kolege, koleginice za koje je došao da uzme. I oni su, jako su fine koordinatorki, cela uprava i Centra za stručno usavršavanje u Leskovcu i u Nišu, i oni nemaju problem s tim, kao dobro, ako oni kao misle da je časno da uzmu, da slažu, a sutra dan odu pa kažu jao, deca ne valjaju, prepisuju, pa dobro, čekaj, šta ste vi uradili kad uzmete za drugog potvrdu i slažete da je on tu. Tako da, em što sam umoran više da odgovaram na te mailove što se tiče potvrda, em što mislim da negde nije pravda da mi izjednačimo rad i nerad, da izjednačimo poštenje i nepoštenje i da kažemo u redu je, dajte svima. Evo, ovo je bilo izlaganje od dobrih 5 minuta, tako da ko je tu, on je čuo, ko nije tu, on će me pitati to na mail i desit će se ovo što sam rekao. I možemo da pređemo na vaša pitanja. Ostalo. Šta imate još za nas? Evo, dotakli smo se te teme slobode, znači da imamo slobodu kako ćemo se, što kaže Viktor Frankl, i kad nemate nikakvu drugu slobodu, kad je sve uzeto, a on je to osetio i tekako s obzirom da je promenio 4 logora, i ja ga stalno spominjem, mislim da ta njegova žrtva jednostavno zaslužuje da bude pomenuta uvek iznova, još 4 logora i gubitak cele porodice, kaže sve može neko da vam oduzme, ali ne može da vam oduzme konačnu slobodu da imate stav prema svojoj patnji. I to je ovo što Miljan kaže. Znači, stav da prihvatim patnju, to što je on spomenuo u to rimsko doba, znači različita mučenja kojima su bili podvrgnuti hrišćani koji nisu hteli da se odreknu vere. Znači, kad čovek
Lako mu je da podnese bilo koju patnju kad veruje u nešto što je, što nadilazi njega samog. E sad, da li to ne mora biti religija, može, ali u bilo šta, u bilo koju ideju koja daje smisao toj patnji. Ako ima pitanja, ako ne, možemo da nastavimo mi da diskutujemo o ovoj temi dalje. Ne znam, Valentina, da li ima još nešto da doda? Miljan, da li ima još nešto da doda? E, pa ja bi samo, kad si sad pomenuo tu Trsku i to savijanje i u kontekstu slobode, koliko je možda neka digresija, možda i neko kao pitanje, pa eto da svi nekako zajedno razmislimo o tome, koliko smo slobodni, odnosno koliko neke druge okolnosti nas teraju da kao ta trska padnemo. Znaš, slobodna sam ja, imam pravo izbora, ali nisam samo ja. Znaš, postoje tu nešto oko mene što me tera. Ne znam, muči me šef, ne znam, ubijam se od posla, nije to posao koji volim, ali moram zato što hranim porodicu, na primjer. Imam pravo izbora, mogu da dam otkaz, ali trenutno nisam u situaciji. Ja mislim da ljude ne muče te okolnosti koliko nepravda, što je to tako. Možemo i tako da je nazovemo politički presud, korektno. Pa kroz kakve sve nedaće su ljudi prolazili nekada, ali nije bilo toliko nepravde, jednostavno delili su svi sudbinu. Tako je kako je. Znači, čim napravite jaz između bogatih i siromašnih, napravite jaz između moćnih i nemoćnih, napravite jaz između poštenih i nepoštenih, a ovi nepošteni prolaze bolje, pa vi imate tri puta veću patnju šta god da je. Bilo bi dobro bar jednom mesečno imati ovakve webinare. Odgovaram nalogu koji se zove Biblioteka RD, ne znam da li je tamo ili gospodin iza. Mi inače imamo minimum jednom mesečno ovakve webinare. Dama, da. Uglavnom više. A vi se znate? Ne, vidimo fotografiju, ja vidim fotografiju, dama je iza, to kažem. Pa ja, vidim i ja, ok, ja čitam čat. Imamo i sve što smo do sada držali, imate na našem YouTube kanalu. Evo, ja ću dok diskutuju Valentina i Miljan, i ako neko ima nekih pitanja, ja ću pustiti ovde link do YouTube kanala gde možete naći još ovih naših webinara. Eto, ja bih dodao baš upravo tu da je pitanje za svakog od nas, znači svakog ko sebe smatra pravoslavnim hrišćaninom, upravo je prilika da razmisli koliko je on kao pojedinac, kao ličnost doprineo da se na delu ispolje ti hrišćanski ideali koje imamo u Svetom pismu i koje je Hristos govorio. Dakle, to je jedno ozbiljno pitanje koje verujem da mnogi koji opet smatraju se hrišćanima baš ne slede tome dosledno. To je negde pitanje za sve, koliko, šta sam ja učinio da recimo ta nepravda ne bude. Recimo ima takva neka situacija, eto sad ja bih to uradio, ali ne mogu zbog toga, a šta sam ja učinio da pokrenem druge, da drugi reaguju na tu nepravdu. Pa da onda, jer opet zajedničkim snagama uvek možemo da promenimo neke stvari nego jedan čovjek kao sam, kao pojedinac. Tako da tu je već i, da kažem, mnogo tu pitanja negde ima koje čovjek treba, ali eto upravo taj, to Hristovo merilo, kad merimo stvari, kad merimo negde u životu šta god, dobro da imamo taj Hristov kantar, uslovno rečeno, pa da tu vidimo da li stvari funkcionišu kako treba ili ne treba. Dakle, da to Hristovo merilo negde imamo na sebi, ali naravno i prema drugima. Tako da mislim da je to jedno zanimljivo pitanje ovako za svakog od nas, i ja sebe preispitujem isto tako o tome koliko zaista svi radimo na tome da ideale, a složit ćemo se da hrišćanski ideali koji zapisani u Svetom pismu Novog Zaveta nisu loši. Dakle, da su loši ne bi opstali toliko 2000 godina. Jeli? Dakle, oni su i tekako dobri i korisni i za društvo, i za zajednicu, i za državu, i za narod, ali pitanje je koliko mi se trudimo da zaista to primenjamo u praksi onako kao što su radili sveti apostoli, kao što su radili hrišćanski svetitelji, kao što su na kraju krajeva radili naši preci. Jeli? Da zađemo samo 100 godina unazad, eto, kada je bio Prvi svetski rat, pa kada imamo čuveni primer
naše vojske kad je došla na ostrvo krv, a stanovnici su se oduševili time što nijedan, jako su bili gladni i izmoreni od puta, niko nije došao i ukrao tuđe voće i izlomio grane i napravio štetu. Iako su bili gladni i neko bi rekao, evo, hrane, ali to nisu uradili. Eto, samo i na tom primjeru negdje da se vratimo, tako da mislim da mnogo imamo tih svetlih primjera uopšte iz naše istorije, pa iz istorije Hrišćanske crkve, koje bi trebalo negde afirmisati i prebaciti u neko sadašnje naše vreme i u neko naše današnje delovanje. Dakle, ako sam na poziciji direktora, koliko sam učinio da se te pozicije doprinesem da se nepravda ukloni? Ako sam recimo sekretar negde ili neka druga niža funkcija, koliko sam ja sa te funkcije doprineo, ako sam nešto uočio da ne valja, da popravim da to bude kako valja? Eto, to bi samo dodao ovako u kontekst ove priče. Odličan primjer, svaka čast, samo ja nekako pogađa me to što mi se čini da su ti svetovi primjeri koje si naveo kao da je dobar deo njih i poginuo u svim tim i da se nije izvukao živ iz svih tih nedaća, kao da su trenutno ostali ovi primjeri koji nisu baš tako svetli. A ono što ne valja to je što ti ne baš tako svetli primjeri su često uzori mladima. Imate ta, to su naše istraživanja rađena, znači, verovatno postoje neka novija, ovo koje ja znam je od pre desetak godina, desetak i nešto, ko su uzori mladim osnovcima i srednjoškolcima. To su, podaci su zastrašujući. Znači, Legija, Kristijan Golubović, Jelena Karleuša i tako dalje. I to je bilo još pre nego što je u reality show kao koncept doživio toliko veliki uspon. Verujem da sad to može da bude još gore. Baš ću potražiti, možda i postoje neki rezultati skoriji. Eto, na primer, da se samo nadovežem. Svi znamo za patrijarha Pavla i za njegov život i za njegove pouke. I svi se slažemo u kako je lepo pričao, to je sve fino, to je sve super, ono, okej. Okay. Ali opet sad se negde vraćam na ono isto pitanje. Sad, koliko mi to primenjujemo, to što je patrijarh Pavle govorio, budimo ljudi. Samo tu rečenicu, recimo još šta je novo govorio. Znači, sve što je pričao, to je super, to je odlično, cenimo, poštujemo i treba to tako, ne kažem da ne treba. Ali sad opet je pitanje koliko smo mi primili na sebi te njegove pouke koje govori opet, da kažemo, relativno smo bili njegovi savremenici, jeli? Miljeni, inače samo da znaš da dok ti to pričaš, stigo, još pre nego si krenuo da govoriš, stigo je pitanje meni u privatnom čatu. Zašto su ti ljudi ostali u istoriji, zašto više nismo ti ljudi? Baš to pitanje. Nego si ti krenuo da daješ spontan odgovor, kao rekao je čovjek budimo ljudi, zašto mi nismo ti ljudi? E, to je ono što treba pitati svakog dana. Ali nekako kad kažete ljudi, prebacuje se odgovornost na širu zajednicu, na sistem. Znači, ljudi podrazumeva da svako od nas po jedan čovek čini te ljude. Ja bih rekao, ok, šta ja da uradim, šta ja mogu da uradim u svom životu ko da budemo mi, kao zajednica, malo više ljudi. Ja, možeš i novo pitanje da odgovoriš ako želiš. Zašto mi više nismo ti ljudi? To je sad pitanje, kažem, za svakog pojedinca. Opet, patrijarh Pavle kad je govorio budimo ljudi, to je opet obraćao se množini, ali to opet sa druge strane podrazumeva svakog pojedinca pojedinačno, biti čovek prema drugome. Šta je sad to biti čovek? Sad je to otvara jedno novo pitanje. Ali eto, biti čovek, da budemo ljudi, da živimo po evanđelju i da te evanđelske principe primenjujemo u životu praktično. Jer kaže Hristos, tamo po delima će vas poznati. Dakle, po delima ljubavi će nas drugi prepoznati da smo hrišćani. Jer hrišćani ne kradu, hrišćani ne lažu, hrišćani ne rade, ne čine nepravdu, jeli ne rade sve te stvari. Ako rade, onda je pitanje koliko on hrišćani. Možda samo deklarativno, ali koliko u praksi. Znači, tamo apostol Jakov u svojoj poslanici kaže vera bez dela je mrtva. Dakle, mi delima treba da potvrđujemo samo veru, a ne samo verujem Bože, prekrstim se, slavim slavu i eto, to je to. Ne, nego upravo delima treba da potvrđujemo tu našu veru. I po tim delima će nas na kraju i Gospod prepoznati kao svoje učenike. Da, svaka čast. To je to. Verovatno sad, ja ne znam tačan procenat, ti sigurno znaš
koliko zvanično je pravoslavaca, hrišćana procena. A kad bismo tim ljudima dali neki upitnik, da li oni zaista žive po toj ideologiji i koliko žive, verovatno bi podaci bili poražavajući. Jer džabe, mislim, i to je isto, postoji negde sam čitao, to ne znam čija beše to kritika, kaže kad se vera, kad bude svedena samo na rituale, to je to, nema toga ništa. A to što ti pričaš, to su rituali. Znači, meni isto, kad vidim nekog da dok autobus prolazi pored crkve, on se krsti, ja prvo pomislim da ovaj zaista u svom životu privatno, da li je on dobar prema ljudima, da on nema potrebe da se krsti u gradskom prevozu ako živi po tim nekim kanonima. Opet nas vraća na pitanje slobode, znači imamo slobodu da grešimo i sad spomenuo si patrijarha Pavla, što on kaže, imate tri kategorije. Imate Boga koji ne može da greši, imate ljude i anđele koji imaju prava da greše i imate ljude koji su tako grešni, mogu da pogreše i imate ljude koji su tako grešni i ogrezli u to kršenje ovih zapovesti da oni više ne mogu da ne greše. Znači imamo Boga koji ne greši, imamo ljude i anđele koji mogu da pogreše i imamo one koji ne mogu da ne pogreše. I ja vidim problem u tome što mislim da su nekako na čelnim pozicijama i da se mnogo lakše probijaju oni ljudi koji više i kad žele ne mogu da ne pogreše. Znači, koji su toliko ogrezli u greh, da kažemo, da se izrazim u tom duhovnom nekom kontekstu. I mnogo se mi sklanjamo, svi. Znači, to je to. Pusti budalo. I prošli put smo pričali o osveti. Ajde, nećemo mi da budemo loši, mi ćemo da budemo dobri, mi nećemo da se svetimo, mi nećemo da se zameramo. I onda oni koji sve to žele i koji nemaju problem s tim, oni vode ceo taj naš sistem na koji mi tako kukamo, a ne organizujemo se, kao što si rekao, niti u istomišljenike koji bi se suprotstavili, niti da svako od nas u svom životu ne bude obeshrabren, nego da kaže, ok, ja možda mogu nešto da popravim. Evo, ja ću da budem dobro, da činim dobra dela i da pružim otpor, da budem ta svetla tačka, kao što si rekao, ja ću da budem taj svetli primer i da se žrtvuje malo u svom životu za neko opšte dobro. Nekako kao da je jedna era sebičnosti je zvanično nastupila i to znamo. Znači, na nivou celog sveta imate favorizovanje egoizma, favorizovanje narcizma, favorizovanje nebrige za druge, gaženje preko drugih, znači samo da se ostvare neki svoji ciljevi koji su zacrtani, a mi smo nekako jedna baš sirova posledica toga, naše društvo. Tako ja to vidim. Ako ne budemo imali pitanja, minut, dva, ja sam pričao najviše, tako da vaša reč stoji, da vam je data sve vreme, a ako ne bude pitanja i ne budemo imali dalje šta još da dodamo, onda možemo i da prekinemo vedu. Malo ranije. Biće kraći snimak, pa će da više ljudi gledati. Ljudi sad ne gledaju duge snimke, sve što traje više od 10 minuta, niko neće pusti na YouTube. A mi zove da skupimo se, ubijemo se da objasnimo neke stvari. Ima jedna molitva, tamo kad se čita za pokojnike, pa kaže, nema čoveka da živi, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, misleći se na Boga. Tako da u tom kontekstu nema čoveka da je bezgrešan. Dakle, niko nije bezgrešan osim Boga, osim Hrista koji je živao na zemlji, koji je bio sličan nama ljudima, osim u grehu. Dakle, on greha ne učini. Niti se prevara nađe u ustima njegov. E sad, ali zato imamo sve jednu tajnu pokajanja, da se kajemo, da svaki dan preispitujemo sebe, da vidimo šta sam danas dobro učinio, a šta sam danas loše učinio. Pa da to što sam loše učinio, obratim pažnju da to više ne činim. I da se za to iskreno pokajem kroz sve tu tajnu pokajanja, koje opet svešteni čini, jer se pred sveštenikom kajemo za svoje grehe
Jer šta je u stvari greh? Greh je promašaj cilja. A šta je cilj? Cilj je približavanje Bogu, stvaranje zajednice sa Bogom. Greh, kad činimo greh, pravi zid između nas i Boga. A pokajanjem rušimo taj zid. Tako da, mislim da je opet i to isto jako važno, i to Sveti Oci i crkve nas uče, da svakog dana ispitujemo sebe. Dakle, ima tamo u pravoslavnom molitveniku molitve pre spavanja, pa na kraju tih molitava ima tih, da kažem, onih pet uputstava, čim se ih tako ima, i na jednom od njih kaže, razmisli dobro sve, šta si danas dobro učinio, ako si dobro učinio, zahvali Bogu što to bilo tako, ako si loše učinio, kaj se za to i trudi se da ne ponavlja što više, jeli, taj greh. E kad bi svaki dan čovjek sebe ispitivao, a to se upravo poziva čovjek na to samo ispitivanje, šta je dobro, šta je loše, pa to loše da se trudi da ga što više seče u korenu, onda tu imamo, da kažem, mogućnost negde. Samo sagledavanje je jako važno, ali opet realno samo sagledavanje. Da sad ne mislimo o sebi nešto previše. A upravo taj drugi, taj naš bližnji, ta naša zajednica je negde merilo i našeg ponašanja i našeg odnosa prema drugima. Dakle, ako meni niko živ ne valja, ne valja mi komšija, ne valja mi kolega, ne valja mi ovaj onaj, pa nije valja da su svi oni loši, valja nešto, onda u meni nije dobro, jeli? Ako mi ceo svet ne valja. Jeli? Tako da upravo ta zajednica je negde isto i merilo, ali opet, da kažemo, ta zdrava zajednica. Jeli? Ako neko nađe taj krug istomišljenika gde su svi tako pametni, nadareni, sve to, e onda tu su onda u problemu. Jeli? Ali opet, nismo svi isti i to je dobro što nismo isti, onda ono što ja ne mogu da vidim u sebi, možda neko drugi može da vidi. Ili to, i zato je dobro. To je, nas upravo i crkva poziva da jedne druge izgrađujemo na dobro. Pa kaže tamo u Svetom pismu, Isus Hristos uči, kaže, ako vidiš da greši brat tvoj, opomeni ga prvo nasamo. Pa onda pozovi prijatelja, pa pred njim ga opomeni. Pa onda pred zajednicom, pa ako ne posluša ni zajednicu, onda neka mu bude kako bude. Jeli? Znači opet, ne na osuđivanje. Dakle, nikako ne treba osuđivati čoveka, nego greh. Ali kažemo, i tu postoje koraci, dakle, opomeni ga prvo nasamo, brate, ne valja to što radiš, nemoj to. Pa on kaže, a šta ti znaš? Pa onda kažeš, čekaj, pa ovaj to isto kaže. Pa onda zajednica ljudi, jeli? To je sad možda malo teže da shvatim, jer opet čovek pre 2000 godina u Hristovo doba koji živo, jako je bio vezan za zajednicu. I ako bi ga zajednica odbacila, on ne bi imao života. Danas je to mnogo drugačije. Znači, danas ja mogu da se zatvorim ovde u mom stanu, da se ne družim ni sa kim, radim neki posao, stižu neke pare, imam da kupim, da jedem, da pijem i ne zavisim ni od koga. E to pre 2000 godina, pa i do pre 100 godina i 50 nije bilo tako. Dakle, opet ljudi su bili povezani jedni na drugi, upućeni jedni na druge. Prosto ja imam kombajn, ti imaš traktor, ovaj ima kosu, pa zajedno završimo mnogi posao, jel? Ja sam kad nemam ništa, ne mogu ništa da uradim. Jel? Tako da i to je negde sad razlika između toga, jer tadašnji čovjek je mnogo više bio upućen na zajednicu i onda ako ga zajednica opomene, čoveče, ne radiš to kako treba, popravi se ili bit će sankcije, jeli? Onda to ima efekta. Jeli? Čovjek je, to je sve imao efekta zbog toga što je čovjek bio na konkretnim primjerima je bio svestan da zavisi od zajednice, zato što je bio u zoni preživljavanja. Znači u zoni gde bez podrške zajednice on bukvalno ne može da preživi. Sad je nekako zapadna kultura u kojoj mi živimo, da kažemo, i pored svih nedaća i pored toga što smo mi zvanično jako nerazvijena zemlja, mi smo i dalje jedno u tim uslovima govoreći razmaženo društvo. Zato što vama, ok, naravno, vi ne možete ugasiti tu potrebu, svima su potrebni drugi ljudi, ne samo da bi se osjećali dobro, nego da bi se osjećali sigurno, ali nećete baš biti u situaciji da ne preživite ako vas odbaci zajednica. Nije prijatno, ali možete da preživite. A i uvek imate sad tu modernu nadoknadu da stvorite sebi povezanost veštačku preko interneta. Pitanja koja su stigla u inbox ovaj privatni je ako može da se neka tribina posveti psihološkom imunitetu i ABC modelu Alberta Ellisa. Ja to nisam nazvao ABC model, ali kad ja kažem da imate zajednički katastrofični događaj i imate ljude i ljudi različitim simptomima i njihovom težinom reaguju na isti događaj.
Ja ono što sam uradio, ja sam objasnio A i objasnio sam vam C. Znači, A je aktivirajući događaj, koji je stresan. C su posledice, konsekvence, na C. Znači, ako su posledice različite, ja sam malo pre rekao da između A i C znači da stoji nešto i da je to naš doživlje. Pa šta je naš doživlje? To je B. Belief. Naša... Naša verovanja. Verovanja, ja baš sam i rekao da su kognitivni model naglašava naša verovanja, uverenja naša o nečemu što se dešava. I baš malo pre je i Miljan jedan terapijski princip jako bitan koji možete sresti u različnim terapijskim modalitetima je naveo, to je, rekao je, kaže, treba osuđivati greh, a ne čoveka kao grešnika. To je ono što naši pacijenti rade. Znači, nisam ja učinio nešto pogrešno, nego ja sam kriv. Ja sam pogrešan. Nisam ja u jednoj situaciji pogrešio, nego ja sam nesposoban. Znači, osuđivanje sebe, takođe osuđivanje drugih ljudi celi ličnosti na osnovu jednog podatka. Znači, ono što sam ja objasnio, to je baš to. A, C, između imate B, to je naše uverenje. Pa ako je moje životno uverenje, koje Albert Ellis zapravo i navodi kao sva uverenja o kojima on razmatra su prisutna kod svih nas, samo je bitno koliko su jaka. Znači, svi mi imamo negde životno uverenje da ne bismo smjeli da grešimo. Ali ako je to tako rigidno da kaže da je grešiti za svaku osudu, apsolutno, onda će na A, aktivirajući događaj, pa ja imam svoje ponašanje koje, eto, nije baš bilo nešto, neki dobar odgovor, pa će C biti posledice depresija, krivica, osuđivanje samog sebe. To samo znači da u B ja imam, da nisam smeo da pogrešim. Znači, to spojimo dve teme o kojima pričam. Ako je moje B, moje belief, moje životno uverenje da ja moram da predvideti nepogode, da moram kontrolisati situaciju sve vreme, da ništa ne smijem da ispustim iz svoje kontrole. Ako je tako rigidno ubeđenje, pa onda će na A, koje je van moje kontrole, jer realno van moje kontrole je da li će izbiti zemljotres, da li će izbiti pandemija, van moje kontrole su drugi ljudi. Onda ću ja, kad se to u A desi, a ja u B imam uverenje o tom događaju da je to nedopustivo meni, da ja ne mogu da kontrolišem taj događaj, opet ću u C razviti izuzetno jake posledice u odnosu na onu osobu koja kaže ja znam šta mogu da kontrolišem, šta ne mogu. Ovo ne mogu. Nisam ja za to odgovoran. To je to. I imate apsolutno svaku stresnu situaciju u životu, možete objasniti kroz ovaj model. Bilo je tu još jedno pitanje vezano za stres. Znači, ja sam rekao, dajte konkretni primer, zato što mi zapravo evo preko sat i po pričamo na neki način o stresu. Mogu samo da iskoristim ovu priliku za jednu reklamu. Znači, ja imam akreditovani seminar za prosvetne radnike, kome je tema prevladavanje stresa. Ja sam pitao, s obzirom da u vreme akreditacije nikom nije palo na pamet da ćemo biti prinuđeni da radimo preko Zuma, ja sad ne mogu da radim taj seminar zato što ne možemo se okupljamo, ali javite se u svojim školama, naći ćemo neko rešenje, vidjet ćemo što možemo da radimo, ako ne sad, onda bar kad prođe sve ovo, pa ćemo pričati celog dana o kognitivnom modelu i o ABC-u, ja i moja koleginica Danica, znači o svim tim temama iz tog ugla gledamo. I o burnoutu, i o nekim konkretnim tehnikama pomoći, apsolutno o svemu. Sad nije baš, nemamo prostora da idemo tako, u takvu širinu. Ostao je jedno pitanje. Za tebe. Da, video sam, kaže Mihaela, postavlja pitanje, kaže kako komentarišete to što zajednica godinama proziva crkvu i njene predstavnike zbog oholosti i grehova raznih, a da se niko ne obazire na to? Vrlo zanimljivo pitanje i hvala na tom pitanju. E sad, ja imam pitanje na to pitanje što zajednica, sad koja je zajednica? Znači,
šta je crkva, a šta je zajednica. Dakle, crkva je zajednica verujućih ljudi. Oni koji su kršteni u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, dolaze svake nedelje na liturgiji, pričešćuju se, poste, mole se, jeli, i žive jednim hrišćanskim životom. Dakle, to je zajednica koja i koja se, naravno, izjašnjava kao pravoslavne vere, i oni čine tu zajednicu. Dakle, zajednicu crkve ne čine neki marsovci, neki tamo ljudi ne znam odakle. Ne, to su ljudi, isti oni ljudi koji čine i građane Republike Srbije, je li tako? Građane jedne opštine. Oni su i ljudi koji čine crkvu. Otkud sveštenici sad? Znači, sveštenici su isto deo naroda. Dakle, deo tog naroda, oni su ti koji čine crkvu. Naravno, nema nigde savršenih ljudi, pa ih, nažalost, nema ni u crkvi. Dakle, to bi lepo bilo da su u crkvi svi sjajni i bajni, a još lepše bi bilo kad bi narod bio takav, onako kako crkva to uči. Kažem, opet, iskušenja su svuda i u crkvi ima svakakvih ljudi i to se zna, to postoji. Ima jedna zanimljiva priča starca Pajsija, svetogorca. Njega su identično pitali ovako jedno pitanje. Pitali su ga, kaže, kako vi to oče komentarišete, sveštenici ovakvi, onakvi, ne žive kako treba, sve evo. On ih je sve to lepo saslušao i na kraju im rekao sledeće. Kaže, vidite, postoje dve vrste ljudi. Postoje ljudi muve i ljudi pčele. Pčela će uvek ići na najlepši cvet i od najlepšeg cveta uzeti nešto najlepše i od toga napraviti med. A muva kao muva i pored lepog cveća uvek će naći nešto što nije lepo i ići će tamo, jeli. E, to je sad negde ono pitanje za nas. Dakle, šta mi tražimo od drugoga? I šta mi tražimo u drugom i od ljudi? Da li gledamo ono što je dobro i da to negde afirmišemo i promovišemo ili tražimo ono loše? Dakle, u crkvi imate jednih i drugih. Među sveštenicima imate i dobre sveštenike i loše sveštenike. Ali ajmo da posvetimo pažnju ovim dobrim sveštenicima. Evo i među vladikama i među patrijarsima, malo prepomenut primjer patrijarha Pavla, koji je svetao primjer. Sigurno je bilo i episkopa i kroz istoriju crkve ih je bilo koje nisu na adekvatan način svedočili Hrista. I njima će suditi Bog na osnovu njihovih dela. Ali ajmo da se bavimo onim koji su svetli primjeri. I oni koji su dobri, da njih afirmišemo i da mi sebe kroz njihova dela privučemo Bogu. Dakle, kroz onog što je dobro. Dakle, tražiti u svakom dobro delo. Jovan Dučić u svojoj knjizi Blago car Radovan mnogo lepo piše o tome. Sad parafrazirajući jedan segment, pa on kaže, ja sad ne mogu da uzmem recimo ovu šolju koja je prljava, da je uzmem, a da sebe ne uprljam, ako ona već prljava. Znači, to je sad ono kad se čovjek bavi zlim, bavi lošim stvarima. On će u svakom da nađe neke loše stvari. I sad, koliko god je neko dobar, da neko stvarno se truje da bude dobar i sve to, ako se neko bavi zlim, on će kaže, jeste, sve to tačno, ali vidi ga, on nosi prljave patike, on aljkav, on ovakav, onakav. Pa onda sad čekaj, šta ti tražiš od njega? Jel tražiš to što je dobro, da izvučeš dobro iz njega, da to afirmišeš, ili tražiš to nešto loše, pa da ga tim lošem još dalje pokopaš? Dakle, e sad, opet to što ja pitam, to je sad pitanje za svakog od nas. Dakle, pa između ostalo, tako da mislim da sam odgovorio na ovo pitanje. Ako treba pojašnjenja, vrlo rado. Ali to je ono što bode oči, znači, večito i u javnosti, i kod ljudi, svi ti skupi automobili, sve to što čini se nekako da i u toj vašoj zajednici ispada da oni koji su najčasniji, najbolji, nisu na onim mestima koji još od patrijarha Pavla pa na ovamo, nisu na onim mestima koje bi možda zaslužili, nisu oni koji su najbolji i najčasniji. Mislim, verujem da je to zapravo htela da pita Mihajla, a upravo si, naravno, mi ćemo uvek, ako želimo da nađemo manu, naći ćemo apsolutno bilo kom i bilo kako, s obzirom da ne postoji čovjek bez mane, pa vi imate i da pogledate kritike patrijarha Pavla, sad neke izjave, s obzirom da vama je posao da budete besednici na neki način, pa naravno da će nekada neko reći nešto što može da zapara uši. Imate i to vađenje isto iz konteksta, te šta je rekao o ženama, učitao sam negde te isto osude, to stoji.
Tu je sad problem, mi sad lako možemo da izvučemo iz konteksta. Recimo, neko možda dosta vadi iz konteksta reči Patrijarha Pavla. Znači, možda on u nekom određenom kontekstu rekao neku tezu, sad ne znam konkretno primjer. E sad, ako ja izvučem iz toga i kažem, e, on je to rekao, to sad i ja nafilujem nekim svojim filom, kako ja hoću, onda stvarno to ispade. Nažalost, i mediji danas kao da jedva čekaju neki loš primjer, pa da to negde puste u etar. Evo, recimo, naš vladika Niški Arsenije, kako je došao na tron eparhije Niške, on je vrlo živo pokrenuo haritativnu delatnost crkvenu. Dakle, u nekoliko navrata pomagao je višedetne porodice u okolini Kuršumlije, Medveđe i tako dalje. Nijedan medij nije pisao o tome, ili jako retko ko. Dakle, to ne možete naći negde, ne znam, na nekom zvučnom mediju. Ali, da ne znam, da nešto uradi nešto loše, to će odmah na naslovnoj strani. E, to je sad negde pitanje za sve nas ljude, dakle, šta mi u stvari želimo da afirmišemo? Da li ćemo da vadimo prljav veš ili ćemo da vadimo svetle primere i da to negde kroz sve nas motiviše? A malo čas si rekao, naša zajednica. Pa sad, čija je crkva? Da li je naša, vaša ili moja? Dakle, crkva je svih nas koji smo kršteni ljudi, kršteni u Oca i Sina i Svetoga Duha, koji se trudimo da živimo hrišćanskim životom. Dakle, mi činimo crkvu. To sam malo čas rekao, ne čini neki marsovci, neki, ne znam, ljudi sa strane, ne znamo mi koji su. Ne, pa mi smo ti. I mi smo ti koji trebamo da se trudimo, pa i u toj crkvi, i u toj crkvenoj zajednici, da afirmišemo te svetle primere i te zdrave primere da, da oni nišu. Kažem opet, i u crkvi, kao i u narodu Srbije, jel ima svakakih ljudi, i ovakvih i onakvih. E sad, to su sad opet ta neka iskušenja i te neke nepogode koje i tu mogu da nas nađu. Ali opet sa Božom pomoći i sa Hristovim merilom, Hrista kad imamo ispred sebe, sa tim merilom možemo da se suočavamo sa svim ostalim stvarima i uz Božju pomoć. Valentina, čini se isključivo mikrofon, želiš ti nešto da kažeš? Možda ovako za kraj, evo imamo još. Tu smo već 2-3 minuta. Pa nešto sam malo pre htjela, ne znam, sad mi je promaklo, ali evo možda za kraj nekako, apropo ove teme na kraju, da možda samo krenemo od sebe i da nekako samo gledamo u sebe. Mislim, to da li drugi radi, kako radi, mislim, sad sve vreme dok Miljan priča, ja se setim milion primjera, recimo, evo jedan konkretno, pošto pominjamo našeg patrijarha Pavla, moj tečaj je recimo bio s njim, vodio knjige dok je on bio na Kosovu, dok je bio u Peći i kad se preseli u Niš, mislim na mog teču, prvi sveštenik koji je došao da sveti vodicu, došao je s nekim Mercedesem, nemam pojma, i ovaj je rekao kao, a, pope, prošli put je bio neki drugi auto, pa kao što si mislio, mi na Magarićima odavno ne idemo. I to je za njega onako bio šok od onoga odakle je došao i šta je tamo vidio i šta je sad. Mislim, eto, mislim, bez veze, ne znam što sam ovo, ali to mi je palo na pamet. Tako da, mislim da ako verujemo, treba da verujemo ono što verujemo. Da li je to Bog, da li je pravoslavni, da li je katolički, mislim, koje smo vere i šta smo, znači ono što mi verujemo, a ne što drugi radi. Da li su to dobri sveštenici ili su loši, malo pre pominjete dobri sveštenici i loši sveštenici, ajde da gledamo one koji su dobri. Ne, nekako da gledamo u sebe, jer ono što mi radimo, mislim da je ono što smo mi nekako na kraju. Eto. Hvala i na ovom zaključku, nekako bilo je, pošto si ti počela temu, baš je skroz ovako je lepo da i završimo sa tim tvojim rečima, da se mi činimo, da mi se trudimo, da mi budemo što bolji, što bolji bez mnogo gledanja u druge, pa kad bude zajednica bolja, bit će i jača na sve ove teškoće. Hvala vam svima koji ste ispratili webinar. Znači, možete nas lako kontaktirati, naći, tu smo za dogovore, vidim da dosta ima zainteresovanih za neke buduće webinare, saradnju, znači ovo i ovo što radimo sad, mi radimo na dobrovoljnoj bazi, tako da ako vam padne na pamet da u okviru ispred svoje škole, ispred neke svoje organizacije, da želite da pokrenete neku temu, da mi isto ovako se uključimo preko Zuma, mi ćemo to među sobom razmotriti i verovatno ćemo vam izaći u susret bez da vi morate dodajete neka sredstva za to i
kažem vam još jednom hvala i Valentini i Miljanu i svima vama i nadam se da se češće viđamo makar na ovaj način ovako, da kažem, preko ovih platformi sada kada ne možemo tako lako uživo. Čuvajte se, svako dobro. Prijatno, hvala. Bogom, prijatno.